šta bi radije, da se ne vidiš i ne čuješ više nikad sa Sorajom ili sa Davidom? Jao, Bože, pa mislim, ja sam sa Davidom raskinula i mi više stvarno nemamo nikakav kontakt, niti ga vidim, niti imam neke slike, pa kao što znate, sve sam pobrisala. Ako mogu se pitati, evo sad, svi su se šokirali, jer to je negde odjeknulo vrlo iznenada. Jesu. I svi su očekivali zajednički život, ne znam, sve je išlo ka tome. Da, jeste, ali u poslednje vreme smo imali neke svađice i onda se desilo nešto, gde smo se posvađali i ja sam mu rekla da je najbolje da, u stvari popričali smo i stvarno smo sjeli da pričamo kao normalni ljudi, da pokušamo da se razdvojimo i da vidimo kako bi to išlo i stvarno mi je bilo teško tih dana. Međutim, nešto se desilo i od tog trenutka ja sam prekinula, apsolutno. Kapiram da to nešto se desilo, nećeš baš da kažeš. Šta se desilo? Pa, mislim, desilo se nešto što je on uradio, što baš i nije onako lepo. I ja sam to saznala, u stvari ja sam dobila sve glasovne poruke i dobila sam poruke gde on nešto pričao meni i pisao i apsolutno sve i tako da sam ja odlučila da od tog trenutka sve rekla. Mogu sam još nešto dobro, da te pitam, te što si dobila, to razmenjivao sa osobom ženskom? Da, da. Sa nekom drugom? Sa mojom drugaricom. Da. I ta drugarica me onu pozvala i rekla mi je apsolutno sve, ispričala mi je i poslala mi je poruke i poslala mi zvučne poruke i snimala i sve. Tako da sam ja baš iz tog trenutka odlučila da prekinem apsolutno svaki kontakt i da i ne želim jednostavno da... Htjela sam da ostanem prijatelj, ako ništa. Rekla sam, bar posle tolike ljubavi i posle svega što smo imali, stvarno i svi su mogli da gledaju, da ostanemo prijatelj. Ja sam rekla, ja ću biti uz tebe, ako ti nešto zatreba, ja ću doći uvek ili da te pozovem ili ti mene, nikakav problem. Ali posle toga, ne, iskreno, ne, stvarno, mislim, bez veze. I ne prati se na Instagramu, izbrisane slike, sve? Ne, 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 broj nemam, apsolutno ništa. Tako se glupo završilo, a tako je lepo počelo, ali eto, žao mi zbog svega. Misliš da je, i nema šanse da to dođe do nekog pomirenja? Pa nema, nema. Svako je krenuo, mislim, svojim putem i to je to.